Moj šljivice, opet ćeš morati da lažeš za njega. Al koga jebe fotelja je fotelja. Da, izaći ću sad pred novinare i izmisliti nešto gnusno. Šta li bi mi tata Sloba rekao na sve ovo? Ma gde ljudi kakav zvučni top? To što se čulo u subotu bio je stari usisivač marke Sloboda Čačak, koga je jedna baka upalila za vreme tišine tu u komšiluku jer je mislila da je protest završen. Pa da li je moguće da je usisivač toliko glasan da proizvede onakav efekat? On je inače veoma bučan i proizvodi i do 200 decibela buke. 200 decibela, da ne preterujete malo. Ozbiljno vam kažem, evo demonstrirat ćemo vam sad. Pali, Miško. U redu, gospodine Šljivice, ugasite, molim vas. U redu, gasi, Miško. A kakva je to skalamerija iza usisivača? Ma to je najobičniji svadbarski zvučnik koga možete videti na svakoj malo bolje ozvučenoj svadbi. Čemu vam on služi? Ma njega ni ne koristimo. Iznajmljujemo ga lokalnim muzičarima za svirke. A šta je ono što varniči tamo na onom džipu? Ma to je isto samo veće. Evo mogu da vam demonstriram kako radi. Jedinica je njen test koji rekao... Kao što vidite ima i eho koji radi do jaja. Dakle, sva ova oprema ovde je samo zvučenje za svirke. Naravno, sve ovo služi samo za svirke, zato je šef i rekao da će u subotu da odsvira kraj, ako me razumete. A, na to je mislio.